Moji ljudi su ljuti. Neko je zapalio sva srpska sela u okolini. Kada sam na belom papiru prvi put napisao te dve reči, Ravna Gora, nisam ni slutio koliko će biti teško. Svima koji su doprineli našoj pobedi, ja se iskreno i duboko zahvaljujem. Reći vašu prvu reakciju kada ste pozvani za ulogu Ravne Gore? Pa u početku nisam znao ništa, nisam imao reakciju dok nisam pročitao scenariju, a onda kad smo popričali i kada sam shvatio koja vrsta priče o pitanju, ja sam bio zaista onako počašćen. Pozvali su me da razgovaram, nisam još znao koja će uloga biti, da li će išta biti. I tako da mi je bilo vrlo, vrlo drago kada sam uopšte video trailer. Ova serija je apsolutno potrebna našem narodu, zato što je neophodno da 70 godina posle Drugog svjetskog rata saznamo istinu. Polako, kako se taj proces istorijske evolucije kod nas dešava, mislim da se polako dolazi do te slobode da se taj deo istorije malo bolje osveti i razotkri. Ja sam u svojoj porodici imao ljude koji su znali i drugu stranu priče, i štitili me od lažnih informacija, tako da sam bio malo bolje obavešten. Ovde je jedan univerzalni pristup gde smo svi mi zapravo mučenici, i jedni, i drugi, i treći, kad je u pitanju jedna kolektivna, globalna nesreća koja nas je zadesila. Ja mislim u stvari da je najveća odgovornost na nama samima, koji smo dozvolili da prođe ovoliko vremena da progovorimo o jednoj situaciji koja se desila, koja je potpuno normalna i da narod se našao u teškom trenutku. Dve ideologije, odnosno dve ideje su postojale, bilo je i pritisaka sa strane, pa je to bilo. Ali se dogodilo i prošlo je i to treba da se završi, da bi moglo da se krene normalno napad. Pre svega Ravna Gora je umetnička jedna priča, to je igrana TV serija. To nije dokumentarno-feljtonistička serija, ne ispravljamo mi ni krive Dine, niti se bavimo istorijskim verifikacijama. Ali ono što je saopšteno i na čemu počiva Ravna Gora, to su istorijski tačni podaci. Ako se malo stavimo u neki blago neutralan položaj ili pokušamo da stvar obe te grupacije posmatramo malo od ozgo, bez ličnog upliva i svega toga, vidjet ćemo kroz ovu seriju baš, mislim da nudi tu vrstu razumevanja šta se tu desilo u tom ludom vremenu. Idemo, braćo, pokret! Idemo na Drinu! Za mnom!